Nikola, tvrda utakmica, jaka, agresivna, želeli smo mnogo, ubacili smo i tri napadača, ali na kraju smo eliminisani sa evropskog prvenstva. Možemo li da kažemo da idemo kući visoko uzdignuti glava? Pa jeste, jedna veoma zaista tvrda utakmica protiv veoma dobro organizovane ekipe. Mislim da je grupa bila veoma izjednačena, što pokazuju rezultati. Sigurno da smo dali sve od sebe i da smo momci, da smo svi zajedno zaista verovali da možemo da pobedimo danas i da odemo ono kao fazu, što smo pokazali na terenu. Mislim da je svaki pojedinac dao sve od sebe da pobedimo danas. Nažalost nismo uspeli, veliko razočarenje, ali na greškama se uči, idemo dalje. Hvala mnogo i srećno. Hvala vam.